To je to, sve je spremno. Slušaj ovu mnogo važnu priču. Svako od nas je dobio jedan život, jedno telo i jednu ulogu na upravljanje na ovom svetu. I to privremeno. Brate, život u nekom trenutku krene baš brzo da prolazi, a modeli ponašanja i navike koje oblikuju nas, naš put i našu percepciju su nešto što je jako teško promeniti, pogotovo od tog trenutka kada se sve ubrza, a ti nemaš nekoga da te motiviše ili nešto da te primora, da okreneš prekidač za postavku stvari na svoje mesto, naravno tu gde ti je dobro u svakom smislu. Siguran sam da će svako od ovog videa baš dobro da se zamisli i da će da se pronađe u minimalno 7-8 stavki, mada jako verujem i mnogo više od toga. Sada prvo stisni pauzu i ako si u mogućnosti uzmi papir i olovku ili drugo sredstvo za beleške, jer će ti nastavak videa sigurno dati dobre ideje za život, a onda krni subscribe dugme ako već nisi i prelazimo na 10 stvari koje moraju da se postave na mesto da bi život bio kakav treba. Prva stvar o kojoj želim da popričamo zahteva da samo zamisliš da je tvoj život jedan dugačak film. Ti ga režiraš, naravno, i u svakom trenutku ti imaš razne opcije i razne nastavke. Mnogi u svom filmu nesvesno ili polusvesno izaberu da daju glavnu ulogu nekom drugom. Neko to uradi jer mu je tako lakše, neko jer ne veruje u sebe, neko jer mu je prošlost tako nametnula, ali ja odgovorno tvrdim da samo oni koji ovo shvate i preuzmu kontrolu imaju dobre šanse da žive pravi život. Sve je moguće i svaki veliki uspeh i dostignuće napravljenje za tebe ukoliko veruješ i želiš i možeš da se iscimaš. A onda sa tim u vezi ide pre svega nedostatak asertivne komunikacije. Svako je jedina idealna osoba za branjenje svojih interesa i tački gledišta i naravno ne treba biti sebičan, ne treba biti agresivan, ali uvek treba imati svoj stav i biti u fazonu da se lični interesi i interesi bliskih ljudi brane. Bez asertivne komunikacije ćeš prečesto raditi nešto što ti se ne radi, provoditi vreme sa ljudima koji ti ne odgovaraju i iskupljati neki bes i neko nezadovoljstvo u sebi, uglavnom zbog nekih očekivanja. Uvijek treba naći neki normalan način da izrazi svoje mišljenje, stavove i da se izboriš za svoju putanju. Nikad, dakle, nemoj sebi da dozvoliš da se povučeš i da kažeš sebi, e, kako je ovaj nekulturan, kako ne provaljuje ovo ili ono. Ja često vidim da ljudi da se udalje jedni od drugih jer je došlo do nekog sitnog nesporazuma u kome nisu ni popričali, pa jedan vidi stvar na jedan način, drugi na drugi, a niko da kaže ništa već očekuje da će svako da ima percepciju kao i on. Diskusija će rešiti barem 90% ovakvih situacija, a to sve mora da se trenira i stvari moraju da se rešavaju na licu mesta. Nikad nemoj da pustiš čoveka, pogotovo neko koji ti je sve prisutan u životu, da se okrene i ode, a da ti misliš da je uradio nešto što ne valja, nego onako samo mu skreneš pažnju, kažeš ja se osjećam tako, mislim to i to, i onda možemo da idemo dalje, jel tako? Sljedeća stvar na listi onih koji uništavaju život je pogrešno okruženje. Imamo mi naravno poslovicu za to, s kim si takav si. U ranijim godinama života logično je da su svi pozvani, da su ljudi dodeljeni, kako u zabavištu i školama, tako na sportovima, aktivnostima, u kraju i tako dalje, ali onda kako rasteš, razvijaš se, formiraš svoju ličnost, formiraš svoje stavove, nenormalno je važno da se okružiš onima koji su podrška da budeš ono što želiš i da se u što više trenutaka osjećaš lepo. Sigurno ti je poznata priča o onima koje je ekipa iz kraja navukla na bleju, na cirkanje, na drogiranje. E, pa isto tako ti je u kasnijim etapama života još ti više opasnosti čak preti. Ako si okružen, na primjer, ljudima koji ne veruju u sebe, koji pristaju na malodušnost, verovatno ćeš i ti da budeš takav. Još jedna stvar koja se dešava sredinom života je da većina dobije partnera ili partnerku. E, to je tek nešto što te opredeljuje i to je bukvalno ono tvoja polovina, a uz to i polovina usmerenja za tvoju decu. Ne smemo da dozvolimo da budemo okruženi ljudima koji su se tek tako tu našli u našem životu. Uvijek se treba okružiti onima koji nas čine srećnijim, boljim ljudima, koji nas vuku napred, koji nas podržavaju i nikada za to nije kasno. To su najvažniji izbori ubedljivo. Još jedna mnogo opasna stvar koja uništava živote i to ono od kad je sveta i veka zove se loše navike, poroci, ventil, kako god želiš da ih zoveš. Tu spadaju sve vrste jeftinog dopamina, pre svega poput alkohola, droga, kladionica, gledanja sportova, binđovanja serije i svega ostalog
što svako može da radi i na šta neki gube bukvalno dane i mesece svog života. Naravno da je sasvim u redu gledati sport ponekad, ali za nekoga koji ima neke ideje i neke ambicije u životu, realno je neodrživo da gleda ono 6 utakmica Lige šampiona i 5 utakmica Evrolige nedeljno. Da ne pričamo o raznim jako štetnim ventilima koje neki smatraju apsolutno normalnim modelom ponašanja za svaki dan. Nezdrava hrana je još jedan od ventila koji mnogi na dnevnom nivou opravdavaju sa jednom se živi. Naravno da svaka svinjarija, ako je baš voliš i uživaš u njoj, može ponekad da se nađe u tanjiru, ali ono, koja je poenta ako si na to naviknut? Znam mnogo ljudi koji kažu da im je kao monotono da jedu zdravo, uvek neko meso i neko povrće, a nije i monotono 5 burgera nedeljno da pojedu s pomfrit. Ja kad kažem da ću ipak da jedem komad mesa, a ne burger, kao komad mesa i povrće, kao radim pravu stvar, oni kažu evo ga, vidi ga ovaj peder, neće nikada se opusti. Ja onda dobro ono kažem, jeste, ja sam peder. U svakom slučaju, moj savjet je da stalno treba preispitivati svoje navike i izbore, pre svega one nezdrave i one beskorisne. Da li zavisiš od neke supstance, da li zavisiš od neke aktivnosti, da li ti je to merak, nagrada, obaveza, opterećenje, treba to shvatiti. Uvek se trudi da održiš slobodu, da ništa ne moraš i da ne robuješ ni navikama, ni drugim stvarima. E, ova sljedeća stavka će mnoge da naljuti, ali mnoge ubija i profesija, tačnije iluzija o konačnosti profesije. Ja sam svestan da sam blagosloven zato što radim ono što volim, koliko volim i kako volim, ali moram i da kažem da nije uvek bilo tako, jer ću da podsjetim ekipu da sam ja u stvari diplomirani ekonomista i da sam većinu znanja i iskustva stekao i proširio nakon što sam stekao svoje zvanje ekonomiste. Da nisam preokrenuo na sport i da ono ne radim ovo što radim sada, ceo život bih proveo siromašan, pre svega za svoje slobodno vreme koje sad sebi mogu da pružim, kao i osjećaj da ono, stvari nikad ne radim, čak i kad radim, a onda verovatno i za novac koji se mnogo bolje zarađuje od onoga što stvarno voliš, cimaš se da u tome stalno unaprediš i ono, on dolazi prirodno. Naravno, ovim ne kažem da sam protivnik fakulteta i profesija, ali sam pristalica toga da treba da radimo ono što nas loži, ono što nam ima smisla i da su odavno prošle godine kada je važilo ono jedan čovjek, jedno zanimanje. Ušuškaš se kao u neku sigurnu, ali ne baš najbolju platu, daješ 10 sati svog života dnevno nekom drugom i u funkciji si ispunjavanja njegovih snova, a ono, ne tvojih. To treba u najgorem slučaju da bude neka ono privremena akcija. Uvek kada se dohvatimo ovoga, ovakve neke teme, u komentaru se pojave neki ortaci koji su u fazonu, šta ti znaš, ja radim dva posla, žena, deca, nestajem, nema, mora se radi, nađi neki posao, ti pa mi onda pričaj. Samo da pozdravim takve ortake i da kažem, ja to razumem u potpunosti, ali opet imaš vrte jedan život i što pre zapneš da se nešto promeni, verovatno će ti biti bolje, a izgovori koje imaš i kojima planiraš dodatno da pravaš to što nemaš vreme, što nemaš lovu, što nemaš raspoloženje, ostaju u stvari samo tebi. Postoji taj jedan trenutak kada moraš da zapneš koji se dogodio svima realno koji žive ispunjen život. Sljedeća stvar koja uništava život je izostanak glavnih vrednosti i principa. To je nešto što ti delom da porodica i onda to nadrkavaš tokom života i to su neka pravila po kojima živiš, radiš, postojiš uglavnom. Bar u 90% situacija. Ako to nemaš, mnogo ćeš lako biti u raznim pogrešnim pričama, sa pogrešnim ljudima i najviše od svega radeći pogrešne stvari. Na engleskom jeziku ovo baš ima dobar naziv core values. Neki od mojih core values su, na primjer, da svaki dan napravim neku fizičku aktivnost, to mi daje svežinu, daje mi oštrinu, ne da mi da oslabim, ili, na primjer, da se ne bavim politikom previše i sličnim stvarima na koje ne mogu ili ne želim da utičem. To samo opterećuje i kvari glavu. Još jedna pametna glavna vrednost koju sam definitivno stabilizovao u posljednje 2 godine je rano jutro. Moje mišljenje je da se uveče posle 10 sati ništa pametno ne događa i da je jako važno da ne žrtvujem rano i produktivno jutro za blejanje i neko konzumiranje sadržaja uveče. I naravno, sve ove moje stvari imaju izuzetke, ali opet tu postoje da mi budu vodilje. Sad ću da se usudim da ti spomenem još neke primjere osnovnih vrednosti o kojima treba razmisliti, ništa da namećem, nije dobro ogovarati.
Svako ima svoju percepciju i mišljenje, a mišljenje o nama će biti realno lošije ukoliko govora. Slično i truditi se da svakoga sa kim si u kontaktu pokušavaš da pustiš dalje boljeg nego što je bio pre kontakta sa tom. Znači ono, malo ljubaznosti, malo da stvarno čuješ šta ti čovjek priča, malo da mu poželiš sreću, uspeh, zdravlje, daš osmeh i to je to. Još jedna stvar koja je meni u nekom trenutku postala jako korisna je da se ne hvalim i da ne pričam previše o sebi. Ako drugi treba da provale koliki sam car, realno to će se i desiti. Ako ja potenciram koji sam car, onda će provaliti da sam smarač i ništa drugo. Baci sad u komentaru neke tvoje core values ili bar nešto što ti pada na pamet dok slušaš ovu priču, jer sam siguran da možeš da doprineseš i meni i ostalim superhumanima da unaprede neki svoj blueprint i samim tim postupke i reakcije na dnevnom nivou. Na sedmom mjestu je dokazivanje. To je u svima nama, ego ne može skroz da se isključi, ali kada je prenaglašen, stalno nas dovodi u situaciju da radimo stvari zbog drugih ljudi. Pravi primjer ovoga je neko klinačko dokazivanje, na primjer pred ortacima, nešto smeš, ti si hrabar, lud, pa se zbog neke nepotrebne tuče ili krađe ono uvoliš u probleme, neverovatno. Ili dokazivanje Ćaletu da možeš ti da postaneš advokat kao i on. Pa onda iako si želeo slobodu, želeo si putovanja, uteraš sebi ono odelo, akn, tašnu, 360 dana godišnje i to je to. Moj utisak je da je naš instinkt za dokazivanje nekada imao mnogo više smisla. Dok smo živjeli recimo u plemenima, onaj ko se najviše dokaže može da bira partnerku, glavni je u plemenu, najveća je faca, ali danas kada su svi mnogo više nezavisni, u stvari treba samo da gledamo da se dokažemo sebi, to jest ono boljoj verziji sebe, ono verziji 2.0 i nikom drugom. Svi ostali kojima možeš da se dokazuješ ili imaju drugačije očekivanja, ili ih nije briga, ili ih u budućnosti neće biti briga, u svakom slučaju teško je napraviti paralelu. A onda sljedeća jako česta stvar u današnje vrijeme, manjak fokusa na sadašnjosti. Uvijek je to bilo prisutno, uvijek su ljudi žalili za prošlošću, strepeli od budućnosti, živjeli od uspomena i to je normalna stvar, ali danas kada su svi mnogo izolovaniji nego ikada i zaronjeni u ono telefone veći deo dana, retko ko je prisutan u onoj meri u kojoj treba da bude i pravi primjer toga su ono neki lepi događaji, osjećaji, prizori koje većina ni ne osjeti kako treba jer se trude da to ono slikaju iz pet uglova, da okače na story i onda ti od svega ostane isto što dobije i onaj ko gleda sliku ili story uz neko bledo sjećanje kao bio sam tu. Kad sam otvorio prvi tim, ja sam dobio jedno baš dobro školovanje u vezi moći sadašnjeg trenutka. Uvijek sam bio u fazonu samo još ovo, samo još ono i onda ću da se opustim, samo još ovo da uvedem, samo još ovoliko para i super sam, a onda sam shvatio da mi je par godina bukvalno prošlo ono kao mjesec dana i da sam zbog rutine i iščekivanja nekog cilja koji se odmiče istom brzinom kojemu se ja približavam, totalno propustio da probam da se uzemljim u trenutku i da ono osjetim život i da pitam sebe ono kako se osjećam, bukvalno. Zato mi od tog trenutka osvješćivanja te stvari vrijeme prolazi mnogo sporije i u svakom trenutku imam sposobnost da usporim, da uživam u procesu i uopšte kao da budem svestan da je ceo život proces, a ne kao jurnjava za nečim. Ko ne može da sedi na proplanku i samo da se divi ono drveću, suncu, prirodi, taj nije dovoljno miran i treba da vežba sposobnost za to koja je ugrađena u sve nas. Dakle, budi u tišini, mobilni telefon nam to sigurno uzima, tako da ja tu toplo preporučujem jedan ili dva termina dnevno kada se odgovara na sve poruke, kad se provjeravaju svi mailovi i sve ostalo i onda sve vrste podsjetnika da se telefon van tih termina koristi samo kao telefon. Na devetom mjestu je jedna od mojih osnovnih vrednosti i vrednosti koje bi svakome mogle da olakšaju naprede život, a to je nikada ne kukaj, nikad nemoj da se žališ. Niko ne voli ortake koji kukaju. Nikoga osim možda dvoje, troje ljudi u svačijem životu nije preterano ni briga, a čak ni oni, ono vjerojatno roditelji, brat, sestra, vrlo brzo oni to zaborave. Vrlo brzo. Ali tu je jedna stvar sigurna, svi posle par kukanja zapamte da si ti lik koji kuka, a ti vjerojatno ne želiš da te tako pamti i tretiraju. Još jedna stvar koja stoji sa druge strane ove priče je stavljanje sebe u ulogu žrtve, što je možda još gore u svemu ovome. Najlakše je biti žrtva toga što nema posla, što je sve preko veze, što je nešto teško ili nemoguće,
Ali, iako je tako najlakše, to je i najteže, jer niko ne čuje to kukanje i nikoga nije briga. I sad zamisli ono, ja krenem da pričam kako nisam postao košarkaš jer su pre mene ubacivali ortake preko veze. I za kraj ove liste ostavio sam nešto baš moćno i nešto baš često. Nezavršavanje stvari i nerađanje po vlastitom planu i ciljevima. Moraš, brate, da završiš stvari kad ih započneš. Možda ćeš za neke, ajde, provaliti da su gubljenje vremena, pa ćeš se prebaciti na nešto drugo ranije, ali sigurno ne počinješ ono jedan za drugim projektom, a da nemaju smisla, jel tako? Od kad sam prisutan u digitalnom svetu, ja sam upoznao stotine onih koji počinju stvaranje kontenta, podcaste, rad na ličnom brendu i tako dalje, i onda samo nestanu posle mjesec, dva. Svi veliki uspjesi traže da se iscimaš, da se potrudiš, a čak i da nije tako, traže da imaš te neke osobine da bi uspio da održiš uspjeh. Zato postoji plan. Ajde opet da objasnim na primjeru stvaranja ličnog brenda. Ja uvek svima savjetujem kada počinju sa tim da ne precenjuju šta može da se uradi za mjesec, dva, ali da ne podcenjuju šta može za dve godine. Znači, napraviš dvogodišnji plan, lepo, imaš 100 videa i onda kreneš sa izvršavanjem. Osvrćeš se naravno na ishod, ali tek toliko da unapređuješ stvari, ali ne i da se ono razočara što te u početku dok te niko ne zna, niko i ne gleda. Čak i da napraviš neko čudo u početku i da tvoj sadržaj ode recimo viralno i da se mnogi zainteresuju za tebe, moraš da umeš da održiš tu priču svojim radom i svojom kreativnošću. Bilo bi mnogo glupo da je lako i da može sve tako brzo da se sredi, a isto važi naravno i za sticanje raznih veština i osobina koje mogu da ti unaprede posao ili podignu kvalitet života. Ali ajde da se vratimo na onaj moment samopoštovanja. Ti ne želiš da dođeš u situaciju u kojoj o sebi pričaš kao ma ja sam takav, sve krenem i onda me nešto odvuče posle dve nedelje. Ti ne želiš to da imaš, ti ne želiš ni to da preneseš na svoju decu. A desit će se ako si taj lik. Šta god da im pričaš, računa se realno samo ono što predstavljaš i kako radiš. Ovo je, drugari, bila moja lista od 10 stvari koje su jako česte i vode živote u pogrešnom pravcu. Svi, dakle, imamo po jednu priliku da napravimo nešto u svom životu i da se zbog toga osjećamo srećno, ispunjeno, voljeno, poštovano. Ja sumnjam da postoje oni koji to ne žele u jedinom životu koji im je privremeno dat na upravljanje i nadam se da sam te ovim videom bar malo pokrenuo na razmišljanje i da imaš neke beleške koje mogu da postanu neki dobar plan.